Ne može da veruje šta njegova ćerka radi. Juče i danas ponovo su se pojavile strasti između Maje Marinković i Marka Njušević i Janjuš. Pale su svađe, zvanični i kraj, ali i poljubac na kraju ispod pokrivača. Zbog svega što se izdešavalo protekle noći, danas kontaktiran je Majin otac Tagi koji je bio šokiran. Reality tek počinje, ja sam šokiran, nije mi pozvalo, ali me je iznenadilo. Bilo je sve dobro do 4 sata ujutru, kad ste me pozvali nisam znao u čemu se radi. Ja to nikad nisam podržio neću, on je jedan manipulator koji ispira mozak. On je bolestan, zavisnik od kocke, od svega. On kaže Maji šta će ona kad se završi reality, Maja ima dva stana, gde će on? Kod mene neće, rekao je besno Taki. No on ipak priznaje da je očigledno da postoji ljubav između njegove ćerke i Janjuša, ali ne misli da je to ono pravo. Sve što sam imao rekao sam joj u pozivu. To je neka luda ljubav, izgleda da ona njega stvarno mnogo voli. Mislim da i on nju voli. Ali to je neka bolesna ljubav, ne bi im ostavio ženu da nije osetio nešto. Biće kao i što je bilo na moju žalost. On ima ženu i deti, rastorio zbog Maje, zbog Šopićeve. Ima i on dosta avantura, veliki on zavodnik, rekao ironično Taki. Nismo mogli da ga ne pitamo da li bi ovog puta prihvatio Janjuša za zeta. Nikad u životu ga ne bih prihvatio kakav zec smak sveta da bude. Taj čovjek nam ne treba u životu, neću više da mu spomenem ime. On nema ništa u životu, glumi klovna, šta je on? Pravi svadbu, možda njegova ćerka pomisli da je to prava svadba, zaključuje Taki. O Čorbi ima gore mišljenje nego Janjuš. Čorba je pa veći ološ od Janjuša, nema ga nigde otkako je raskinuo sa Majom. On ih napravi zvezdama u kući, rekao je Taki.